mi još krenulo ovo. Gdje su te limunke? Ne, da. Doprimo to što posle. Jedna sugar, jedna sugar free, koji ću? Sugar free. Dajte za gospodina sugar free. Samo, koji ću sa strane. Ja! Da. Znači, pozdrav slušalcima i kratko predstavljanje za Milana u poslu rock kritičara, kako ste počeli, kako je to zanimanje i iskustvo. Da, sad znaš kako ćemo... Sad ima ovaj TA neki, to ću ja da... Što oni mogu da pomeri malo mikrofon na meni? Dobar se tako, povuci ga malo po sebi, ajde, ali ceo mi je. Odabe? Odabe. E, tako, pa ako treba, on će ti smanjiti, pa dobro. E, ja ću da nas opalim ovako, pa ću poslom da nas nekako reći. Znači, ono, početku će biti generalno jako dobrodošlica, o čemu pričamo i to, i onda, ono, da kažemo da ste tu, javite se, jedan pa drugi, ono, ukratko, čime se bavite, kako bi ste se predstavili, jedan po drugi i onda ide opet muzika i onda ćemo po šenicu. Ajde, Milanče, ne bude prvi, to će drugi. Sad ja čitam ovo neko saopštenje, pa onda idemo špicu i nam. Dobro, Milančin se prvi predstavi, pa će ja. Pošto on stariji. Malo. Milančin podmlađuje lekti. Piješ rakiju ili vodu? Lekove. Najbolje. Ovo je idealno početak nekog romana. Javno preduzeće Putevi Srbije vas obaveštava da postoji mogućnost pojave magle na putevima, pogotovo na deonicama koje se prostiru duž rečnih tokova, kotlina, klisura, kao i na putnim objektima preko reka. Molimo učesnike u saobraćaju da voze pažljivo i da prilagode brzinu kretanja uslovima na putu.
Gospodo draga i još draže gospođe, dobrodošli u još jedan noćni program Radio Beograda 202 pod oficijalnim zvaničnim nazivom Širom zatvorenih očiju, kako ja volim da dodam Širom otvorenih ušiju i srca, to se podrazumeva. Moj kolega Dejan Cukić ima pod naslov svog noćnog programa koji ide ponedeljak na utorak i zove se Ode ponedeljak. Ja moram uvijek da vas onako nekako uvodim u taj omraženi dan, ali sve ide lakše kada imate dobre slušalce i kada imate također kvalitetne goste u studiju koji će ove noći pričati sa mnom o rock'n'rollu. Kada kažete rock'n'roll, prve asocijacije koje se jave na ovaj pojam uglavnom su onako razbarušena kosa Roberta Planta, neki onako stage sa određenom sanitarnom radnicom koja vas čeka nakon koncerta, ili se možda setite nekog akustičnog koncerta Nirvane, možda Exita, možda Arsenala. Međutim, ove noći pričamo o nečemu što je malo drugačije, ali je šire, temeljnije i duže traje. Pričamo o odnosu rock'n'rolla i književnosti. Tim Minchin, američki, odnosno australijanski muzičar, voli sebe da zove rock'n'roll štreberom, zato što voli da piše, da čita, da svira klavire, ne gitaru. Književnost i rock'n'roll i uopšte jedna priča koja se dešava ne samo na sceni, nego iza tog stage je tema o kojoj govorimo i ove noći, nadam se, uz vas koji nas slušate i možete uvijek da nam nešto dobacite na 0640-202-200. Pre nego što se još malo opustim uz muziku, ja ću ovako da vam dokažem da su gosti zaista tu, da nisu onako izrezani od kartona. Njihova imena su, evo da krenemo od momka sa moje desne strane, sa strane slepog creva, u pitanju je Milan B. Popović, pa ću onda da vas pozdravim ovako predstavivši se na početku. Milane, zdravo. Zdravo, dobroveče, Miodraže Stošiću. Ja sam Milan B. Popović, novinar i srpski pesnik, kritičar dnevnih novina Blic Srbija, Dan Crna Gora, Fokus Bosna i Hercegovina, kolumnista dnevnih novina Pravda, saradnik magazina Rox, novi magazin Nocturne, je Time Out, Contra, Sound Metal, Bestseller, XZ, Bucherian Vibe, Sound and Music, Hard and Heavy, ispred Drahstora, Kvartal, književni magazin, književne novine, Gradina, Pressing, naše novine, novine Beogradskog čitališta, Urban Bank, neki rock, muzički džep, Infinitum, dobro, Open Dobro i mnogi drugih štampanih web redakcija. Bio je dobar čovjek. Hvala mnogo Milane i Ivan Bajović sa druge strane. Dobro večer, dragi slušalci, dobro večer Miodraže. Ja sam Ivan Bajović, drugari me zovu Bajke. Ja sam običan dečko iz predgrađa. Bavim se rock novinarstvom već nekih 5-6 godina. Pišem za neke razne portale, uglavnom radim intervjue sa rock muzičarima. 2016. godine napisao sam roman koji se zove Priručnik za rock'n'roll. Ove godine je objavljen na engleskom jeziku. Također planiram ove godine da objavim roman Priručnik za rock'n'roll sa naslovom Tajna pisma samom sebi. To će biti nastavak prvog romana. Hvala lepo. Eto, Vlada nije tu, ali je Bajke tu. Hvala mnogo, Milan i Ivan, sa vama. Naredno 2 sata, ukoliko imate neko pitanje, 0640-200-200, a bit će i nekih pokana. Odlično je, samo malo gazduće ovde, da otvorim ja ovo. Ti boja malo buke, ali... Malo podrhtava glas. Lepo to odzvanja. Lepo to odzvanje. Lepo se čuje, ako neko hoće slušati, ste možda stavio ako mu naši. Nema potrebu, ja nisam ni osjetio potrebu da stavim da se sluša. Da. Znači, idemo sad po ovoj šemici. Znači, sad ćemo malo o rock kritici. Znači, ono, samo da vodimo račun da ne prebacimo po 5 minuta, znaš, u segmentu. To je, da ne zagušimo. Okej. Ode o tome računa, ode dosta i to, nažalost, mislim. Okay. A pazi, ono što ti pitao prvo, pre svega ovoga, ja ti savjetujem, znači Olgi da se obratiš bez problema. Je, poslao mi Olgi poruku i ona mi je rekla da je na odmoru i 17. se vraća i čim se vrati 17. kao oko 9 uveče
kao imati telefonsko uključenje vezano za ovaj roman na engleskom koji izdaju ovi Slovenci, pa kao eto kao nešto kažem za to pošto sam ga predstavljao ovde i onda je naš kao sad to je malo kao bitni faktor znači. Dobro, dobro, pazi, on ima na svoju publiku koja sluša baš u tom terminu, znači. To je dosta. Tako mi je rekao, mislim, pa kako je njen termin? Preko Facebooka smo se dopisali. Koji je njen termin? Njen termin, pa ja mislim da je termin sad u ovoj korona šemi koja traje već godinu i po dana. Mislim da je od subota, subota ili četvrtak. Ne, ja mi znam svaki dan da radi ono, ćao šta ima novo, kako se zove. Napravio neku emisiju, neka emisija... Slušaj vamo. Pa da, slušaj vamo, zbog ove šeme, mislim, zbog ovog svega. Pogledajte, mislim, ali njoj su tu nešto uzeli, ne znam šta su i nešto, ono, hidrasto dojke su nešto dali da vodi neki drugi ljudi, znaš, ne samo ono. Kude? Vidiš kako to ide sad, znači, priča pa dve pesme i tako uvek, je. Znači, sad idemo ovo vezano za rock kritiku, ti slučaš to svoje, a pitat ću tebe ovo, da li si imao neka iskustva sa Milanom u tom polju, ako, da li te nekad ocenjivo kritiko? Da, pisao recenziju za moj roman. E sad, odvojio sam ovaj odlomak iz onog drugog dela, ovo sad nešto, pazi, ovdje je dosta nezahvalno čitati jer ne zna se kontekst cijelo, znaš, opet ne može da se čita predugo, sam odvojio ovdje ovaj deo, čućiš iz ovog drugog, mislim, iz ovog novog, koliko može da se počita. Pa može da kažeš premijer nešto, kao da, iz novog romana. Čio nož da otvorite slobodno, ne? No, ja sam otvorio. Sad ću da pravamo da naslikam onako iz ćoška. Bacio sam live ove, ja ne znam koliko ljudi čuju tamo. Posle ovdje da stanete, da. Za Facebook žene da nas lajkuju, pa koja stavi srce, odmah šaljem poruku. To će zbog njega da nas lajkuju, ne zbog tebe mi je odražene, ne zbog mene. I onda ukuzi su različite. Ne, to mi je rekao ne pozdraviti, da mi je Slobodan Stanković. Znaš ti njega? Slobodan a one je što porno, filmove s njim. Kaka je to lik? Znači... Joj, da li da kažem ovo za bajke? Ma reci, brate, reci. E, sve da kažem za bajke? Ma reci. Posle ovog pitanja u sljedećem uključenju ću reći. Ali biranim rečima, pazi, sve... Neće da pravim problem. Samo su, pazi, ovdje su psovki samo problem je to. Sada imaš Milan impozantnu biografiju, znači i krenulo je, rekao, Bože. E, ali nije to sve. Nije to sve. Bi se zamijao još više redakcija. Ovo je samo donekle. Posle ćeš me pitati i o CD-ovima i knjigama. Da, da, sve redno. Dao sam ovo Mangetu knjigu i onom gospodinu knjigu, poklonio sam. Koliko ga štiraš? 2500 primjeraka. To mu je najbolji roman, najbolja knjiga pesama koju do sada bio je.
No, odlično, pazi, to se nataloži vremenom i iskustvo i materijal i onda ovo lepo što je ovo podsjeti ljude u ime. To je dobro, ko muzičar kad rade tako neki best of pa ubaci nove, stare, malo i... Da, to je the best of plus 70 novih pesama. Stvarno ono... Ču da te tagujem na live-u, brate, pa prihvati ono. Žone, kad mi budeš pitao za pesma, za knjige pesama. Znaš kako se taguje ovdje? A? Nisi tu nikad radio. Znaš pa što ne? Pre nego što mi budeš pitao za knjige pesama, za poeziju. Počitaj kao uvod, počitaj neku pesmu. Hoću, ali ima, pazi, ima... Jedno. Jedan ovdje deo gdje je baš za pesmu. Počitat ćemo mi... Da, tako ćemo. Četvrto pitanje, za Milana o poeziji, tako si napisao. Da. Ne plaši se ti kako se... Nađi neku lepu pesmu, molim. Nađi neku lepu. Vidi na moj profil pa šeruj. A što ne pojačaš tu muziku da znamo kad je kraj? Kraj kad se to crveno upali. Ajako, volim. Ne znam kako je tako. Uvijek sam više volao radio televiziju. Uvijek. A vidio li ti stiglo neko obaveštenje? Ovdje je internet vrlo čudan. Ja sam ovo s telefona, znaš. Ja znam, nego inače ovdje u zgradi je vrlo čudan. Evo ja vidiš moram da refrešim stalno. Ja, ko se prvi javi. Da, prečno. Sada kad me budeš pitao ujedno. Ne znam koliko se tako je. Nemam pojma. Ne znam kako da te tagujem, brate. Talking Heads i Clean Break, slušali smo dakle pričajuće glave do maločasa, sada smo opet sa glavama koje pričaju, jedna njih je moja, a ostale dve pripadaju Ivanu Bajeviću, Bajketu i Milanu B. Popoviću, koji je otvorio ovu emisiju u jednom onako impozantnom biografijom. I sad onako ćemo malo da si igramo Hannibala Lectora i da te podelimo na sastavne elemente, da bismo te što lakše predstavili. Ono što me privuklo kada sam čitao tvoju biografiju je posao rock kritičara. To je posao za one koji ne znaju, jedna veoma retka profesija i ljudi znaju za rock kritiku, ali se time bavi vrlo mali broj ljudi. Kada ovako kažem rock kritika, sete se ljudi Petra Lukovića nekada, Davida Vrtobedinjana, Baneta Loknera i sete se čovjek vas. Pa eto, Milane, kažite nešto o tome kako ste počeli da pišete rock kritiku i da li imate nešto zanimljivo da nam podelite iz tog domena svog staroštva. Baš ti ljudi su moji uzori uz Aleksandra Žekića u pisanju rock kritika i baš David Vatabedijan, David Vatabedijan je 1994. godine u magazinu Rocks bio moj prvi novinski urednik kada sam objavio svoju prvu CD recenziju pevača grupe Iron Maiden i njegovog solo albuma. Tada, 1994. godine, je objavljena moja prva CD recenzija. Sada danas ja pišem, to je 26 godina, ima ako dobro stojim sa matematikom,
koliko pišem CD recenzije, sa velikom strašću i ljubavlju, i kada nema honorara, a uglavnom ga u Srbiji nema, ja to radim sa velikom strašću i ljubavlju. A pisati kritike deluje onako pomalo strogo, i da li ste nekad imali prilike da vas neko pita otkud tebi pravo da komentarišeš moje delo? Kritika može biti pohvalna, kritika može biti negativna. Ja se trudim da budem dobronamerni kritičar. Ranije u početku, kada sam pisao sam više o stranim izvođačima, stranim albumima, ali u zadnjih 10 godina, u stvari od 2006. godine, pišem prvenstveno i isključivo o domaćim autorskim bendovima. A evo zašto? Zato što sam 2006. to je 2005. počeo da pišem svoje pesme, a 2006. sam objavio dve knjige pesama, sa narodnom knjigu Molitvu tetoviranog srca i Vreme brutalnih dobronamirnika, i na neki način postao autor i osjetio šta znači javno napisana reč i javno izgovorena reč. I osjetio sam šta znači biti autor i shvatio šta znači koliko je javna reč jaka i koliko može da saseče autora, a koliko može da ponese u pozitivnom kontekstu jednog autora ili neki bend. Kada pišem o autorskim rock'n'roll bendovima, trudim se da pronađem u njihovom radu ono pozitivno i da to istaknem u CD recenziji, a ako primetim nešto što ne valja, što štrči, što bi možda mogli da poprave, da unaprede, ja im to kažem usmeno, ja im to kažem telefonom, mailom, da ne kažem javno, sakrijem. U ovo vreme džihada i turbo folka, kako je preovladao, mora se priznati, ne samo u Srbiji, ne samo u regionu, nego planetarno, i u doba hip-hopa i R&B-a, koji je dominira svetom i planetom, u odnosu na pre 20-30 godina, kada je rock'n'roll bio dominantna struja. Sasecati rock'n'roll u Srbiji i regionu je kardinalna greška i nehumana stvar. Ja to neću da radim. Hvalit ću autorske domaće bendove, izvlačit ću ono najpozitivnije o njima. Uvek, a usmeno ću ukazivati na greške. Hvala i zločin je sasecati vas takođe, ali moramo da se držimo tajminga. Ono što će verovatno obradovati vaše fanove je da večeras u programu, odnosno noćas, delimo te primjeraka najnovije knjige Bolje od svog života, tako da će naš gost da pokuša da vam dostavi ove knjige onako na svoj način. Ukoliko želite da dobijete njegovu knjigu, javite se, pošaljite svoju adresu ili broj telefona na 0640210, pa ćemo se nekako dogovoriti. A u narednom bloku ćemo se posvetiti gostu broj 2, Ivanu, i čućemo odlomak iz novog romana koji se zove Priručnik za rock'n'roll, tajna pisma samom sebi. Kako znam bio mi šone? Sigurno. Odlično. A brate, ti si... Da vremenski da bude naš... Shvatio si me osjećaj. Da, pa si... mora zbog... A sam bio ovako, okej. Okay. Odlično, lepo si. Rekao si suštinu. Milanče, profi lik je. E, neko je pitao, Danilo iz Novog Sada, imam jedno pitanje, da li možete da, i želite da se osvrnete i kažete šta mislite o razvoju hardkora kod nas, hardkor zvuka kod nas u inostranstvu? Nema je ostavljeno, volite, jevo ga hardkor. Nemoj ga, molim te, pusti ga, eliminiš i malo. Jel' tako, Bajke? Bajke? Ne znam, na mom profilu treba da ide live. Sad je... Da li mogu da dobijem knjigu? Češ da pišeš brojeve telefonovih knjiga? Jeli, Beke, ovo čuje preko tog? Čuje se sve, idemo. Idi bre u kurac, znaš. Ja razmišljam da skinem majicu
Brate, za sad nas dvoje ljudi gleda. To ću da pišem. Ako skine majicu, gleda će nas četiri. Aha. 066. Dobro. 323. Dobro. 774. To je... Pa ne znam ko je, ali... Dobro, zapisao sam broj. Da. Dobro. Ovaj dao adresu. Ajde, aj. Ma da zapiši svaki slučaj broj telefona. 069. Dobro. 309. Dobro. 66. 30. E, stavi pored... Za ovaj broj. Da, braca Vojčanin. Znači, ima nešto, nije mi jasno ovo šta, nešto ruma, ali... Znači ko ja na ovaj telefon. Dobro. E, sve ćemo ima, ima kod tebe ovo Ivan. Da, da, ide kod tebe. Ne znam, možeš da šeruješ. Ne znam, znaš, nisam znao kako da te tagujem nešto. Sad ti čitaš odlomak, pa pitanje o romanu za Ivan. Čitam njegov sad odlomak. Ti mi pazi, hoćemo da vidimo... Ja razmišljam dok da skinem majicu, da nas više ljudi gledam. Sad imamo četiri partijaca, pa možda bude pet. Znači, samo za ljude koji gledaju na fejsu. Znači, ja sam cepao rakiju i Red Bull, a gospodin preko puta mene, on je cepao neke lekove. Za voditelja se još uvijek ništa ne zna, on ništa ne priznaje, to mu je taktika. Samo ćuti, klima glava. Ovo je deterđen. Laže, sipao je rakiju unutra. Jedan i žoni, pored nas dvojice ludaka. Znači, voditelj je sipao rakiju u flašicu od knjaza. Šta on se mora da trpi? Koga je pozvao u studio? Znaš kako, ja ću da pročitam sad ovaj odlomak. A oboj se kako ti imam. I onda, kad ga budem pročitao, onda možda prokomentarišeš nešto što ti budeš teo. Možda neke podatke, ono. Mada imat ćemo ovaj... Šta ti još teo, pa imat ćemo jedan segment ovo o tome kako idu ti knjige postoje. Da. Pazi, 12.30 je ono, ja mislim da idemo dobrim nekim tempom. Generalno... Nešto, moj pozor je da ja prikažem gde nastaje inspiracija. Zašto si ti napisao pesmu? Svakom romanu imaš neki deo, nešto se desilo, pa je glavni junak napisao pesmu po tom dešavanju, znaš. Ja tragam za... Suštinski tragam zašto ti stvaraš, zašto je on napisao pesmu, ti napisao pesmu, dakle dolazi inspiracija, da li to dolazi iz okoline, da li to iz osjećanja tvog unutrašnjosti ili to nešto van tebe, nešto što te ono spiči, samo jedan put dobiješ neke misle i kažeš čoveče kao, znaš. Više nije. Ej, izvini, ovdje imaš još jednog? E. 060. Dobro. 0. Dobro. 37. Dobro. 4321. 4321. Jel ima ime? Veroljub Berakizić. Tu ima i adresa. Topličina 5, Kruševac. Mišoni? Ovaj... Ja želim, ali ovo je fascinantno kad se nešto deli koliko se ljudi javi. To je... Poruku ovako da napišu ljudi, mrzi ih, ono mislim... Ali kad se deli, džabe nešto. A znaš on je Igor Marević, on je pisao. Brate, sad je čovjek pravio... On je izdao za devetu. I sad je pravio promociju romana, nije prodao ni jednu knjigu. A došlo milijon ljudi i tu dobio nagradu, novosti... Znaš zašto? Zašto su svi došli, brate, dobio knjigu dž. Niko neće da pare. Meni je Vanja Bulić jednu priču koja mi je promenila pogled na sve to. Kaže, kad je Rani izdao knjigu, kaže, dođe, radi turneju, promociju. Kaže, bude desetak ljudi, 12, 101 fan, 2
dva, tri prijatelja i one babe što jedu žužu i dede, ono, došli se od kiše malo spomenu. Al, kaže, oni su ušli i profesori u penzini, ta ekipa. I, kaže, krene on 90-ti da vodi na Pinku neku folk metal, kako se zvalo ono, nešto... Zam. Nešto, to u tom zonu. I on promosio, ne znam, da ima došlo 200-300 ljudi. Show. Međutim, kad je krenula sama promocija, ono, kad sedmi ljudi, kad se stiša sve, svi su izašli u dvorište. Ne znam gde je to bilo, Novi Sad, Ruma, gde već. Kaže, opet ostaduš onih 12 ljudi koji inače dolaze. I kaže, ja se pomirio s tim da čovjek možda bude popularan ko hoće, ali pravi fanovi, stvarni fanovi knjige su ti koliko ih ima, toliko ih ima. Da, razumijem. A ovako gužu možda ti napravi popularnost. I kaže, zbog toga, oni dan danas, njega da zoveš, večeras da smo ga zvali, došlo bi. Znači, on ima tu filozofiju da juri te tih 12 ljudi, ili ne 12, ali te zagrižene, jer oni su čitac, ovo ostalo to je strada, ljudi koji dođu da. I... Da. Tragedija mi. Ali ti kad imaš 10 ljudi koji daje gotive, oni će, znaš, ono, iz svog meni srca da te... Meni postala iz Užica, neka okay. Žena, 60 godina, pismo, mičoni, na tri strane, ovako su gusto, pisanim slovima, na tri strane A4 format. Utiske o knjizi. Ja je poslao besplatno knjigu. Ja rekao, ako je, ima smisla pisati. A to su ljudi, mislim... 45. strana, pesma taj ta, pa utisak. 55. strana, pesma taj ta, pa utisak. To ti je cela priča jer čovjek intimno želi s takvim ljudima razmaza, znaš, emocija i utisaka i svega. Ti sad ono, mislim, tebi dođe na koncert, ti dođe i da je dokona, nema veze, ona se potrudila, poslala mi pismo, ej. To ti je. Ne ono čovječe dođu ljudi, ne znam gde su došli, što su došli. Mislim, to se nama ne dešava, ali ovi poznati slavni njima dođu čučom i mogu da misli kako im mogu, da? Ej, Mišone, ja smijem da kažem sajt, da mogu da pročitaju na sajtu pesme, samo od sajt. Smiješno, posle kad bude o tom reći. Okej, okay, važno. Prihvatila je. Stiže za nekih 2 sata. Moje osme se ugasio u trenutku kada sam video u kom je haosu gajba. Uspeo sam na brzinu da sredim gajbu i ostalo mi je dovoljno vremena da se istuširam. Taman u trenutku kada sam sve to završio i seo na fotelju, čuo sam zvon. Dlanovi su krenuli da se znoje, ali nije bilo mesta za ovu euforiju. Brzo sam ustao i otvorio vrata, a ona mi se bacila u zagrljaj. Nešto lepo miriš, reče Milica kada sam je napokon pustio iz snažnog zagrljaja. Hteo sam da ti iznenadim, pa sam napravio picu. Divno, stvarno si mi iznenadio, odgovori ona oduševljeno, a zatim je usledio i poljubac. Zaista sam želeo da je obradujem, ali pravljenje pice bila puka slučajnost. Razapet, između toga da ovo veče bude malo posebnije od ostalih, ali frižider kada sam ga otvorio bio je pust kao Antarktik. Bila je jedna kora za picu, neki kačkavalj i pola kutije pečuraka, pa se ideja sama nametnula da napravim vegetarijansku picu, a pritom je potrebno 10 minuta da bude gotovo. Izašla je na terasu želeći da uživa u zalasku sunca. Držala me za ruku i vukla pravo ka terasi. Hajde da ne propustimo pogled zalaska sunca. Ubrzo po izlasku na terasu okrenula se ka meni i poljubila me, a onda smo nastavili da se ljubimo nežno. Usne su je bile mekane, tople, a sa terase mogla da se uđe u moju sobu, tako da sam imao savršeni orijentir. Osjetio sam njen jezik u svoj, počeli su da se prepliću u toj večitoj igri bez reči. Grlio sam i pripijao u sebe dok smo polako išli ka spavaćoj sobi, zatvorenih očiju, oslanjajući se o zid. Negde usput začulo se zvono.
zrr, zrr, pomislih u sebi, mora da je greška, nastavit ću po proceduri. Ivane, šta smo ovo sad čuli? To je odlomak iz mog novog romana, to jest nastavak priručnika za rock'n'roll pod naslov, koji ima pod naslov Tajna pisma samom sebi, i ovo je bila premijerno pročito si jedan deo novog romana koji će izaći, nadam se, za mesec, najviše dva. Tako da čitaoci koji vole tematiku rock'n'rolla imaće priliku, eto, da pročitaju nešto vezano za rock'n'roll. Znači, ja se bavim isključivo tom tematikom, rock'n'roll, stvaralaštvom u rock'n'rollu, a ono što ide kroz moj roman i ono što se prožima, to je odakle dolazi inspiracija. I ja tragam za tim trenutkom, zašto je neko napisao pesmu, zašto je neko nešto stvorio, zašto je neko napisao neku priču ili knjigu, šta to njega, koji je to poriv koji čoveka tera da napiše pesmu, da li je to ljubavna neka situacija, da li je to neko njegovo osjećanje, da li je to neki njegov životni trenutak, tuge, radosti, bola, ili prosto to dolazi negde iznad njega. Meni se veoma dopalo kod tvog prvog romana što si uspeo da predstaviš i da pokažeš da je rock'n'roll nije ono samo na sceni ili samo ono u studiju, nego si pokazao kako je život obojen u stvari rock'n'rollom i kako se tu ne radi samo o stage-u, backstage-u, o gitarama i bubnjevima, već se radi o sobama, o čekanju, o ljubavi, o mladim ljudima koji žive taj rock'n'roll život. Hvala ti na tom, ja se nadam da će ovaj roman imati ovaj nastavak jednaku slavu, a ja ću sada obavestiti ljude koji su poslali svoj broj telefona i adrese za knjigu Milana Popovića. Dobili smo, Milane, koliko je još knjiga ostalo na lageru? Imamo još jednu dve sigurno u redu, možete da pošaljate poruku i dalje, a u sledećem segmentu se malo bavimo Milanom Popovićem i njegovom poezijom. E sad ovako, sad idemo... Nadam se da si zadovoljni s ovim odgovorom, bilo dobro. Pa pađi, osjeti se to da ide spontano i to. To je bio odlomak. Evo još jedan, imaš? Evo. 066. Dobro. 323. Dobro. 774. Ime? To je to, nema ime. Ne. Pozdrav za 202 gosti i voditelje. Od večito treće takse s mene družit ćemo se ovog leta Kosti Đujica vrši. Dobro, sad ćemo da čitamo. Pazi, sad čitam to pet, mislim sam ovo pričao ono što vidiš da čitamo. Kako? Pričao ono što vidiš. Pročitaj mi je. Ne, neću da čutim dok vidim ovo što vidim, prošlo sećam mir i nemir, oni tumaraju meni dalje, da se neke od mizovaca. Nemoj, daj neko leta. Aj, drži nadnik. Somovi i somnice. Somovi i somnice. I kad ja isto ovako budem pročitao, onda ćemo, isto ću ja te pitam, ono, nešto o tvojoj poeziji. Znači, kažem ti, gledaj da ne ideš na biografiju, ono, pošto to predugačko ne ide za ono što je važno. Ne, objavio sam toliko knjiga pesama i... Da. Kako sam počeo da ih pišem i tako. I sad dođem. Preknem do WC-a, ima tu WC-a ovdje? Ima, ja sam pošao... Ajde. Ima.
Ej, kakav sam bio do sada? Do sada si bio super, brate. Sad tek te ćeš sad da vidiš, samo ne, prekidamo vezu, sad ćeš da vidiš tek sad ja na dolazim na redu. Još jednu jesam, ostala je još jedna. Još jedna, dobro. Ajde, slušaj sada pažljivo. Slušam, ajde. Jebi ga, rakija. Rakija i pivci. Ne pivci, da je. Rakija i Red Bull. Trči, brat. Ima vremena. Ne znam, pitaj Miodraga. Jednu solo sličicu pored ovoga. Logo, ali imaš to. E, ajde ovi, ajde. Kad cepam live. Gledamo ovo da uvrti malo zvari sami. Ajde ovo. Čekaj, mogu da skinem majicu i da dobijemo. Još ne imamo četiri ovo gledalce. Ako skinem majicu. Imaćemo šesti. Ja ću zatvorim, ti stani pored logo. Sada dobro. Bajk sedi tamo pored mene. Ajde sa dvojicom možda? Čekaj, stani ovdje da me ne vidi da bi debiliramo. Jedan ovako. Ali ćemo sad trojice zajedno, ne? Ajmo sad trojice, da. Učite oni širok ugalni. Selfie uvek malo čudan. Samo pusti da pričam, hoću da kažem celu jednu celinu. Da, samo ono, znači, vodiš sam računalo, znači, da ne ode ono neku... Neće otići, ali moram da kažem jednu celinu. Moram da kažem da sam spontano postao pesmu, da nikad nisam planirao da pišem pesmu.
2005. Izašlo na lavina misli iz mene. Znaš, spontano. To moram da objasnim. Ja nikad nisam pisao pesme, ni u srednjoj školi, ni u osnovnoj školi. Da sam u 2006. objavio dve knjige, jednu u martu, jednu u septembru. Tu mi treba vremena malo da krenem. Da sam objavio 7 knjiga i tako dalje. Pomenem sajt. Tu mi daj vremena, molim te. Da važi. Ne, imaš ti, pazi, ti uvijek imaš do 5 minuta sve zajedno. Znači, samo to gledaj onda. Dobro, ja sad ovo čitam i onda... Okej. Okay. Samo nemoj da me sasečeš, molim. Neću, neću. Opa, evo jedna devojka se javila, Milanče. Aj, aj, aj. Milanče, švaler, ja. Marija, ja nula bodo. Marija, kada je postavljeno? Evo sad ide. Aj, postavljeno, aj. Somovi i somice. Umeju da me iznerviraju i razočaraju somovi i somice. Proslavljeni anonimni kreativci i raznorazni saradnici, kvazi umetnici i obični ljudi malih, uobičajenih svakodnevnih sudbina i ispostavlja se neljudi. Oni mi razvale koncepciju, smore me, pa mi popusti koncentracija, tada mi treba čokolada. Da mi popravi raspoloženje, ali ona crna, najcrnja, baš kao duša tih skotova. A bila je ovo pesma Milana Bopopovića, jednog od mojih gostiju, i obično ljudi vole da se nađu u nečijoj poeziji, meni je drago što se ja nisam našao u ovoj pesmi, ili možda i jesam. Milane, ovo je bio šlagvort jednog vertira da te predstavimo, osim kao rock kritičara, i kao jednog urbanog savremenog poeta. A ovako, ja moram da prvo kažem da ja uopšte nisam planirao da postanem pesnik, nikada u životu, u srednjoj školi, u osnovnoj školi nisam pisao pesme. Sve do 2005. godine, kada je spontano jedna velika vulkanska lava misli, energije krenula da izlazi iz mene, iz mojih misli, na papir, stihovi, strofe su se ređale. Jednostavno je nastala 2005. knjiga Molitva tetoviranog srca, koja je objavila Narodna knjiga iz Beograda. Iste te kalendarske godine, što je zaista kuriozitet, što je zaista neshvatljivo da je domaće pesništvo, praksu, pesništvo, izdavaštvo i uopšte praksu. Iste te kalendarske godine izašla je i druga knjiga Vreme brutalnih dobronamernika za Narodnu knjigu u septembru mesecu. Toliko je bilo materijala koji se godinama u mojoj glavi, mislima i podsvesti taložio. I Aleksandar Žikić, koji je pisao uvodnu reč, čuveni rok kritičar i knjižni rok kritičar, je u Blicu prvi put mene nazvao u kolumni Rock and Roll Sada. Mene je nazvao pesnikom i on je napisao recenziju u samoj knjizi Molitva tetoviranog srca da sam ja neko ko se može nazvati pesnikom. Objavio sam 7 knjiga pesama, to su Molitva tetoviranog srca, Vreme brutalnih dobronamernika, Oka da ne ispustim dah, Na kori integralnog hleba i olovci, Pesma Bunca i plač iz 2017. Drugo dopunjeno izdanje knjige Pesma Bunca i plače i ovo najnovije koje upravo sada predstavljam, koje je izašlo pre 3 meseca, zove se Bolje od svog života, koje je jedna vrsta best-of izdanja sa nekih 200 pesama i 70 potpuno novih pesama. Poezija je nešto što poezija za mene predstavlja slobodu. U poeziji sam svoj, slobodan, žongliram rečima,
ono što ne smem i ni ne želim da kažem u svakodnevnom životu, ja kažem kroz poeziju. Ceo svoj život sam posvetio poeziji, prijateljima, roditeljima, ali poezija je nešto sveto, zlato, platina, nešto sveto za mene. Poezija, rock'n'roll, recenzije, novinarstvo, to je nešto sveto za mene. To je nešto sveto za vas, tako verujem i treba da bude. Ja obaveštavam vaše poštovaoce, oni su poslali svoje podatke i knjige koje ste hteli da podelite su otišle, odnosno dovoljno ljudi se javilo. Ja bih, ako mogu da kažem, ako nije problem, da vaši slušalci mogu otići na moj sajt koji se zove po prvoj mojoj knjizi pesama Molitva tetoviranog srca. Dakle, sajt se zove www.molitvatetoviranogsrca.com i mogu pogledati isečke iz svake od mojih knjiga po 5-6 pesama. I eto, pogledati, ja ne prodajem svoje knjige, ne prodajem dušu za novac, svoju intimu, pišem ispovedne, intimne, refleksivne, buntovne, protestne pesme, tako da može svako da se obrati, ko želi knjigu, dobit će. Ipak je moguće dobiti nešto džabe u ovoj zemlji, hvala mi. U sledećem bloku ćemo ovo pitanje vezano za... Vidim što sam to. Mislim, dobro. Kakav je put od ideje do romana, koliko kompromisa mladi autor mora da napravi, kakvo iskustvo... Šta misliš pod kompromisom? Šta znači kompromis? Pa kompromis, ono, da li bi, ne znam, promenio... Zajedničko rešenje. Da li bi promenio ustupci koji bi dao, koji bi tebe tražio izdavaš da ti napraviš, recimo, da izbaciš neku radnju, da promeniš likove, no. I tako to, da li bi to radio ili da li si to radio ili ne. I onda ovo posle, u današnjem svetu književnosti, da li ima smisla organizovati promocije, sajam knjiga, to možete obojice da prokomentarišete. Ovo razmislite o tome, pa ćemo da se time bavimo. Super, smate još 5 minuta i prođe prvi sat. Vidite kako ide vreme. Odlično je ovo. Znači, ja ne mogu se zakunem, ali ja mislim da idu ove emisije da se kače na sajt, to ćemo provjeriti. A dobro, jer mogu nekako da nam i dostaviš, draže. Šta? Bajke je stručnije, da bajke tu dostaviš emisiju. Da onda ostavi na YouTube. Ne, nešto, ja sam imao ideju da to uključim telefon, pa da uključim, znaš, ono radio i onda imaš snimanje direktno na telefon i posle ga okačim na YouTube. Međutim, pošto smo sad u live-u, znaš, ne mogu to, a ovi ako već kaču te emisije, šerovat ću, znaš, ono... Biće, ja mislim, prilika da se nešto organizuje, da se radi. Ako ovo snimaš, šta mi pričamo ovako u pauzi, to je potpuna glupost. A ne snimam, brate. Jer ne snimaš? Ne. Jer nisi ti mi ono što sam ja rekao za... Ma ne, brate. Za onog, za hardcore. Ma nisam. Jer nisi? Nisi, ne možem to da čujem. Ja pričam kako pišemo 2005. Sam domaće, etike domaćih autora, a on me pita za hardcore američki, jeboga hardcore američki. Tačno me provocira, jel' tako mi šone? To je čista provokacija. Jel' tako mi šone? Tako. Samo da bi me otkačio, mi je rekao tako. Jel' mi šone? Ne, to tako ne gledam, mislim, danas... A to je čista provokacija. Ne, znam da je... Tačno me podcenjuje. A šta, nisam ispratio, šta je rekao? Pa, taj što je pročito tu. Što sam i ti pročito. Za hardcore. Rekao je... Pitajte ga da odgovori koja je razlika između domaćeg hardkora u odnosu na američki hardkor. A ja sve vreme pričam kako uporno podržavam domaću autorsku scenu i od 2005. kad sam sam postao autor pesme. I koliko je javna reč važna i bitna, ima jako veliku vrednost. Kao autor, koliko
meni znači kad ne pohvalim, to sam trebao da kažem. Ne, nisam se dobro izrazio. Trebao sam da kažem kao autor koliko, znači, kad me neko pohvali javno, koliko to prija, to sam trebao da kažem. A kad me negativno karakteriše, koliko to mu da bude neprijatno. Tako da i to samim bendovima, kad bih ja kritikovao u doba hip-hopa i R&B-a, i ovdje turbo folka i džihada, kad bi ja domaće bendove sasecao, ja ih hvalim, a usmjerno im kažem, ne valja to i to. I on mi traži o američkom hardcore-u, ma puši mi kore i hardcore, evo to. Ali tako mi nije tako? A jebi, brate, nije to tema. A živac sam, ne vjerujem mi takvi krteni, majke mi. A dobro, ja mislim, ne vjeruješ, brate, pusti se. Ne, to je čista provokacija. Dao sam život za rock'n'roll, živim za to. Sponzor večerašnje. Ovo sam mu ja dao. Sponzor večerašnje emisije. Ovo sam mu ja dao, tražio mi pre dva sata da mu ponesem. Sponzor večerašnje emisije. Daj, pokaži mu da vidi. Ne vidi. To sam mu ja dao. Samo ljudi na Facebooku, sponzor večerašnje emisije. Osim što me tuži da mu ja dilujem. To smije da se kupi. Ja imam, na moje izvještaje ja mogu da mu kupi. To je ono... Ne znam, neke stvari mogu da se kupe neke od javnosti. Ne možeš. To ne može bez izvještaja. Moraš da... Krenut će valjda sad neka dešavanja po gradu, ono... E, ima Vranjković, ima neki koncert kad je... Fest. Pokaži mi još oni u tetovažu. Pa vidio je, mislim. Baš je ružne tetovaže, ali da? Zid neki. Zid, da. Bio sam mlad i ložio sam se na Pink Floyd. Nije istina. Ja znam šta znači taj zid. Reko mi je istina. Reci mu lepo, objasni. Pa zid kao predstavlja ono što je dobro da zadrži u meni, a ono što je loše kao da spreči da uđe u mene. Ali opet... To je dobra misla. Je izvučeno iz Pink Floyda, s tim da je to rađeno za dž, mislim. Da je rađeno za dž. Znaš ono nekad što je bilo... Likovi pa napravi ono hemijsku, pa stavi iglu, pa onaj elektromotor, pa to ono sad se to tetovira, zato je to toliko ružno ispalo, jer nije to, znaš. To su vojci radno vas. Znaš, otprilike taj neki zatvorski faz, mislim, fazan, glupost, je bi ga, znaš, nisam išao kod pravog tatu majstora, ono što sam ja htio je bila dobra zamisa, ali što mi radio je bilo, znaš, ali, pošto sam je u fazonu, da ne prepravljam, mislim, možda jednog dana, kao ostavio sam je tako da ostane. Ima neku filozofiju, ali realno je ružna, iako je moja. Uvijek je važno sa tebi znači. Ja recimo nikad nisam razumio kad ljudi imaju mnogo tetovaža. Kad neko je tetovira ruku i nogu i sve, znaš, izgubiš tetovaža. Ali ima jednu, to mogu da shvatim, dve, tri. E, ova... Ana Poznanović, pozadi, jesi vidio na ramenu, ima tetovažu, četiri ovako reda, nešto napisano, ja pogledam i ono ništa, sve je razmrljano. Aha, da, mutno. I ja je pitam, rekao, šta ti to piše? Pa kaže, ne znam ni ja. Kako ne znaš? Pa kaže, bila sam kod nekog seljaka. Kako kod nekog seljaka? Pa bio je najjeftiniji. Pazi, budući da se ona bavi humorom, možda se šalila. Ali ne vidi se šta piše. A ne vidi se. A možda je to neka fora kao mutno, pa kao ne znam, ima raznih poruka tim znanost. Inače, ti priča da je bio Milan na predstavu. Vidio sam sliku, ali nije mi... Da, to smo bili u parku sat vremena pred predstavu. Bili i otišli, mislim, ja se iznenadio, ajde predstavu, ono, vidi se da je jedna od onih što se naprave sa dva, tri glumca da možda snimati od svuda i to nije nešto komplikovano. Ali glavni glumac, tečko, sat i 40 minuta koliko je trebalo, nije stao. Mislim, vidio kako je građen onda, dečko. Kako je građen, jebo. Čovjek se presloči, čas muško, čovjek žensko, trče, vraća se, perika skida, stavlja. Nema odmora. Ne se ni preznojio čovječ. Pa tekst. Tekst koji stalno mora da izgovara. Čovječ.
Ja, meni je to, taj tehnički deo me oduševio i ta snaga koju on imao da to sve izvede. A ti se dopalo inače radnje? Da, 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 super, super, baš mi se sviđa. Ja sam to sam smijen. I šta, ona je sve to napisala? Ona je napisala. Svaka je čast. Samo stavila u oko, idi, idi, ajdi. Ta silikone u usne, guzu, u guzu stavila ovako silikone, ovaj, i tako. Pa, nisam pitao. Nisam teo pred tobom da je ispade glupo mi bilo, ali pitat ću je sljedeći put. Što je, što ne mene, ne trebate mene da vodite da ja pitam. Da, ja. A, meni je bio hit večer, znači ide prestao, sad ima radnje, sad nebitno, ima deo gdje od te glavove glupi, kao pevačica rekao. Sad ona ima kao neko kao ljubavnika koji je onako nosi mantije stari čovjek. Sad ona hoće da ga zavede, konačno pristane na njegovu udvaranja, kaže ispod da sedite i ona odjedno skida taj mantije, ima kao neki treger i neku majicu plavu i kaže, i odjednom kao pretvara se u dete i kaže, mislim ja, inspektor, ja sam Popović. I ja krenuo s njeme, Popović. I on ima kao taj fetiš da ja hoće da ona bude kao profesor, kada on bude učenik, pa on njega bije. Ili da ga bije. I ja ovo. A nije drugo trajalo na to. E, rekao si da ima neka ženska. Ne znam da li si nju upisao već. 066-32-3774, to je zadnje. Nije, nije, ovo je... Čekaj, Jovana Nastasić. 064. Samo trenutak, Nastasić. 064. Dobro. 850. Dobro. 3712. Gdje ima ulica? Srbe Jovanović 6, Raška. Srbe? Jovanović. 6. Raška. Baš mi drago. Koga sljedećeg pitaš? A sad pitam njega o profesu nastavne knjige, kako to zanima realno ljude, a kad dođe ovaj deo o promocijama i o sajmu, to možeš ti da propisati. A šta, hoćeš da ispričam kako su napisao prvi roman ili... Posle mene. Da, da, onako, ono, jedno, ja ću jednu činicu ti drugu, ono, znači o tome kakav je put, ono, koliko je teško generalno, ono, znaš. Možeš svoj primjer da vedeš. Dobro, ajde, mogu da, ja ću da. To je samo njega pitao to pitanje. Bio je Džiboni koji čini pravu stvar. A verujem da svako ko piše knjigu čini također pravu stvar kao i moji gosti ove noći na talasima Radio Beograda 202. Kada sam ja bio mali, kada čujete da je neko napisao knjigu, to je zaista bio podvig, kao da je Nikola Tesla u najmanju ruku. Međutim, danas čini se da je to s jedne strane lakše. Čini se da živimo u vremenu kada svako sa nekih 500 euro u džepu može da napiše knjigu i da je objavi, a opet s druge strane, kao da baš zbog te gužve na policama, sve je teže naći pravog pisca. To je povod da Ivana pitamo ove noći koliko je teško jednoj mladoj osobi da prođe taj put, da pređe put od ideje za jedan roman pa do svog romana na policama u nekoj knjižari. Hvala mi, Andraže, na ovom pitanju. Jako je teško. Zapravo, sam proces stvaranja je nešto što pisac dugo onako kuva u svojoj glavi, a onda kad se odluči, prvo što dugo traje pisanje, treće, odmah
u mom slučaju je bila neka osuda okoline, najbližih prijatelja, šta će ti to, zašto to radiš, čemu sve to, zašto se ne posvetiš nečem drugom. Onda četvrti problem je naći izdavača, štampanje, peti problem je kako plasirati taj svoj roman do čitalaca i zaista potrebna je jedna velika upornost. Znači, novac nije tu u pitanju je upornost. Igrom slučaja i na moju veliku sreću, recenziju za roman mi je pisao moj, sada mogu da kažem, prijatelj koji sedi preko puta mene, Milan B. Popović, i dao mi je onako krila da sam na pravom putu. Hvala. I eto, na neki način, zahvaljujući tome, ja sam nastavio dalje da guram svoj roman. Onda su počeli ljudi da se javljaju, da se interesuju, da kupuju. Prvi tiraž je bio 100 primeraka, drugi tiraž 500, treći tiraž 500. I zapravo onda sam počeo da živim svoj san, da mi se događa ono što sam zapravo negde duboko u sebi priželjkivao da mi se desi, ali prosto nisam verovao da će se desiti. I na kraju, ono što se desilo, to je da je taj moj roman doživao izdanje na engleskom jeziku i da će se naći u prodaju u Americi. I to je zaista bio jedan vrhunac, jedan zaista dug put koji je trajao 5 godina. A reci mi, da li se put pisca promenio odnosno na ono vreme kad smo mi bili mali, jer čini mi se danas da se književnost donekle seli na internet i na razne blogove i sajtove. Da li si ti, recimo, autor koji preferira klasične promocije, posetu sajmu knjiga i slično, ili si prisutniji na društvenim mrežama i imaš neki treći način dolaska do publike? Zapravo, ja se inače bavim internet prodajom, internet marketingom, i za mlade autore, kao što sam ja, jako nepoznate, jedini neki način da se dođe do publike, da se predstavi svoje delo, je internet. Ali opet, s druge strane, internet onda ne samo tebi, nego i drugima pruža tu mogućnost, pa onda dolazi do zakrčenja, ali previše informacija, hoću reći. Pa tako da sam ja pobornik i jedne i druge stvari. Ja sam promovisao roman preko putem interneta i najviše ljudi mi se tako i javilo za kupovinu knjige, ali sam i pravio promociju romana, gde je došlo nekih 50-ak ljudi i zaista bilo je sasvim okej. I što se mene tiče, ja volim taj old school, ali i ovaj novi način prodaje i promovisanje putem interneta. Hvala mnogo, dakle, uvijek je koktel bolji od jednog pristupa. Čuli ste, vredi se nadati i verovati u svoj san. Super. Sad ćemo, koliko se sati, 1.11. Sad ćemo onaj deo o angažovanosti pisanja, odnosno tome kako su ovi neki muzičari koristili vaše pesme, onda ću tu možeš da ispričaš sad o CD-ovima. Da, evo, ponosim. To, ispričaš o tome, a ti možeš ovo isto, koji su ljudi da imali tvoje. Sličko toga, jesi je u kontaktu s ovim dečkom iz Lastnice? Jesi, su mi recu za novi roman, ja sam ti poslao, ne znam da si vidio. Ono na Viber, ono. Da. Nisam da. Dobro, ne veze, ali... Nije bitno, ali on mi je, zamolio sam ga da mi napiše recenziju. U kontaktu smo, bio je u Nemačkoj, pa se vratio dole. Tako, čujemo se s vremena na vreme, on je jako dobar lik, znaš. Ono, vidiš čoveka jednom, dva, tri puta u životu, ali kapiraš da je, ono, vidiš da je dobar lik, znaš. Prosto ti prijavne ti za srd, znaš, ono, a s nekim možda proviš 5 godina, svaki dan zajedno, i da ti ne bude blizak, znaš, a on je jedan od tih likova koji ima to nešto u sebi, ne znam zašto. I tu smo, ono, kao, tako, čujemo se s vremena na vreme nešto, znaš, nažalost. I je aktivan s ovim bandom? Pa kao, oni su trebali da snimaju neki album, pa korona, pa ovo, pa ono,
Znaš, ja ga tu kao malo bodrim, bili su izbacili jednu pesmu, ali on je bio sa Čaletom u Nemačkoj, tamo su radili, kod nekog našeg, u nekoj firmi, znaš, pa, znaš, ono, sad imaš četiri člana benda, pa ovaj ovde, ovaj onda, ovaj, znaš, treba to skupiti, to, ali on gura tu svoju neku priču, ono, mislim, znaš, ima svoju zamisao, ima svoju ideju, ono, to ulaže, sad je pitanje, kada će on izbaciti novi album, znaš, on znam da je to kao nešto sprema, da kuva, ali... Ono je lepo izbio na festivalu koji se radio, stvarno. Neko, imalo ono dušu, stvarno. Jeste sve ne do mesta i jeste onako dva dana, ali ne bih trebalo. Ali pazi, to je malo mesto, znaš, ti sad za tako malo mesto ti organizuješ, ko ćeš napraviš neku dobru priču, mislim, moglo je, znaš, ja sam mu predlagao da to krene napolju, znaš, onaj prostor je bio klubski prostor, da misli da je to počelo da se dešava negde na napolju, pa sad ti ono organizuješ kamp, znaš, kao što je Exit počeo, znaš. U Vladičinom hanu, dakle sam ja rodom, tamo je pre, ne znam, koliko godina, možda desetki je više, bukvalno grupa entuzijasta krenula da radi na terenima za fudbal i u sportskom centru, tako neku priču, nekoliko bendova, da. Pazi, grad možda ima 10.000 ljudi, 12, ne znam koliko. To krene da raste, ne odmah, ali iz godine, godine, to u jednom, to je reload. To je u jednom momentu bilo tako veliko, da je bio jedan kamp, dolazili su ljudi iz Makedonije, iz Bugarske, iz Srbije koja je znao koji je ono, tu dođe, za tako malo nas, dođe, dođu Party Breakers, dođu grupa, ja mome delu, dođu, to su headlineri, dođe pusto još bendova, pa kao treće tri dana, pa živne, i šta se desi, opština, ovi lopovi iz opštine, reše da uzmu taj projekat, odnosno festival, jer je on bio u organizaciji neke nevladne organizacije, nešto mladi su organizovali, i bukvalno im otmu sve, I ne zovu ga Overload. To je bilo Reload, Overload. I to, tad postoji kao Overload. Ovi pokušali nešto, se bune. To ti je koji sa Nušić i Adom, što su je... Znaš, ali to ti je taj problem kod nas. Ti sad započneš neki biznis, i onda ti dođu neki mangupi i razumeš i otmu ti radnju, otmu ti taj biznis. Znaš, mislim, mi taj, to sa tim ne možemo da se... Izborimo, mi to treba da rešimo, znaš, te neke stvari. To se desilo i koliko ja znam i sa Exitom, ista neka slična priča. Da su te likove koji su to organizovali to, da su ih ono, počistili, razumiješ. Znaš, to nije baš humano, da kažemo. Da, ali pazi, ti si napisao nešto, to je ono zanimljivo, što ti kreneš od nečeg što nije komercijalno i dovedeš ga do nivoa komercijalnosti i onda ti ga otim. I onda dođe neki bajaj kao, znaš... Da, a da je ostalo nekomercijalno, ne bi... Ali koja ti je to poruka za mlade? Onda ti je bolje da se ne trudiš ništa. Onda, znaš, ono... Ne, neću se cijem, neću drugom da pravim biznis. Da, postoji i dalje taj overall. Da, postoji. I sad, a znaš šta je druge strane, mislim... Šta ljudima tu ubije motivaciju? Ti ljudi, ti originalni organizatori, oni su očekivali da će ovi bendovi koji su dolazili da stanu u njihovu stranu, kao znaš. Međutim, izgotovilo se da ljude baš bih. Ljude, i Kerber i sve sad i u grupu, mislim, ljudima je to sve isto. Ko zanite, njima bitno idem tamo i tamo. Da dobiju honorar. Nisu oni uopšte toliko htjeli da se uvlače u to sad ko je tu glavni, to i nažalost, sad sa strane kad nekog pitaš, što mi ne znam ko to organizuje i kako. Nego ljudima bitno to dođu da se zabavaju. Ko sad meni da neko kaže da Arsenal Fest, da recimo da je tu promenjeno, šta je znam? Odem tu da se napijem, ne gledam i da se... Ne, ali pazi, sad ti imaš kafić i dođe ti neki lik, sad si ti uložio život, dođe ti neki lik i kaže ti, znaš šta, dečko, aj pali, kao sad je ovo moje. Mislim, ja sad banalizujem stvari, ali to se dešava. Ba, i... 2.35. Dobro. Znaš, to je nešto što ne, znaš, opet ti se mi se to vraćamo, znaš, koje ti državu imaš.
Znaš, kome da se žališ, kome da... Znaš, ni... Znaš, onda ti kažeš sebi, pa onda ja neću nikakav biznis da pokrenem. Što je da pokrenem neki biznis, da uložim sve što imam, sebe, imovinu, a da mi dođe sutra neki lik koji će to da mi razumeš. Znaš, to je jedan veliki problem za, za zemlju. Znači, ova Jugoslavija Titova je imala... Uvijek mene to odmeruje, kažu ljudi, ljudi su bili tad ono, pismeni, mislim, nije, ljudi su i tad je recimo sve što je sad popularno, i narodna muzika, i kič, i šund, i tad je bilo prihvaćenije od strane većine, ali je država tad negovala i alternativu, znači, i gajila je mnoge stvari koje danas ne bi uopšte prošle. I da su ovo normalno za tad vremena kao tad, to su pa da kad imaš festival, recimo jazz festival. Jazz festival nikad ne može da bude konkurentan tržišno folk muzici i narodnjacima. Naravno. E sad normalna država kaže daj da ovo ako kvalitetno da dam neki dinar, da smanjim porez, nešto da pomognem tim ljudima. Ne? I onda to postoji. Ne mora da se poseljače, ne mora sad da to on. A ne, ovde kreneš nešto novo, kreneš nešto alternativno i samo te izbriše. Tržište te ispljune, država to ovde. Ono, i nema te više. Da vidim, prolepimo samo trenutak. Mogu ja skinem majicu za publiku sa Facebooka? Može. I melanče moramo. Meno lepo ide, deluju s kapljim i s oči. Lepo ti. Sad ćemo kompilaciju žone. Radi Beograd 10, 21 i 20, sa nama su rok književnici Ivan Bajović Bajke i Milan B. Popović. Milan B. Popović je delio nekoliko svojih knjiga, bio je onako širokogrud, neko je pitao da li mogu da kažem ko je sve dobio knjigu. Evo, vi ste dobili, gospodine sa broja 630, Jovana Nastasić je dobila iz Raške, Dušan Veljković, dobili su ljudi sa raznih brojeva, tako da sad ne bi čitao brojeve, dakle, nekoliko vas koji ste slali, svi ste dobili, eto, ako tako mogu da kažem. Ovaj segment je posvećen angažovanom pisanju, odnosno multimedijalnosti. Sam svakog autora je da njegovo delo postane multimedijalno, da se onako prevuče i na neki drugi žanr, i verujem da mnogi koji pišu poeziju vole da vide, da čuju da njihova pesma postane ne samo poezija, već i tekst za neku muzičku numeru. Naš gost Milan Popović je imao čast i zadovoljstvo da se to ne desi samo jednom ili sa dve njegove pesme, već da on, slobodno to mogu da kažem, bude onako jedna upečatljiva pojava na Balkanu koja je imala privilegiju da se pojavi čak nekoliko CD-ova gde su različiti bendovi snimili njegove pesme. Milane, možete da kažete nešto o tome? Da, hvala mi, Drže. Pa, ne bih volao da se hvalim, ali čak tri muzička CD-a su snimljena, originalno tri muzička CD-a su snimljena na stihove, znači ne lyrics, nego na stihove iz moje prve četiri knjige pesama koje je objavila Narodna knjiga iz Beograda. To su CD rock i metal sastava koji se zove Vreme brutalnih dobronamernika sa 17 bendova iz Srbije i Republike Srpske. To su Abonos, Tales of Dark, Serafim, Backbone, Alugija i Slađena Milošević, Iskaz, Disparador, Darshines, Art Dealer, Atlantida, Amarant, Air Club, Broken Strings, Instant Karma, Asphalt Chant, Demeter i Heaven Rain. Druga dva diska su dupli CD sa 33 moje pesme. To je kompilacija hip-hop, reggae i rock bendova na moje stihove iz prve četiri knjige. To je dupla kompilacija, hronično neumorni, na kojoj se nalaze sastavi na prvom CD-u Delarno band, prvi srpski reggae band, Flip Flop, Monera, The Sox, Branko Radaković, nažalost pokojni,
ima i Miroslav Dukić u duetu, Seljačka buna, Kruks, Horsman Kojot iz Ajzbrna, Autogeni trening, Hašić Hlab, Eldi Rasta Grlo iz Makedonije, Sky Wickler, Vudu Popaj, Jesomar Vođa Bjesova i Moja malenkost u duetu. Snimljen je ispod za tu pesmu Istine Mamazi Priju Batina, Broken Arrow, Dark Sky iz Kosovske Mitrovice, Alek, Nikola Čuturilo, Candy, Max, Snovi, Subjektivni sud, Čaras, Vladimir Jakšić iz bivših revolvera, Solov, Zele Lipovača iz Divljih jagoda, uz moju malenkost, Zele Lipovača je komponovao instrumental i aranžmar, ja sam recitovao stihove pesme, moje omiljene pesme, Poeta umire tiho, Branislav Lazić, sada pevač i tekstopisac beogradske melodične hard grupe Steel, Galoma, Grim, Folk, Strip i Koa. Uvod za ova tri CD-a je moje diskografije, pored ranije pomenite bibliografije od 7 knjiga, je tekst pesme Urlik za CD single grupe Abonos, koji je objavljen 2007. kao svojevrsni soundtrack za knjigu pesama Oka da ne ispusti dah iz 2007. godine. Ja sam zahvalan svima ovima, ukupno 50, tako se pogodilo slučajno sa prvog CD-a Vreme brutalnih dobronamernika 17 i sa Hronično neumorni 33, 17 i 33, 50 bendova i izvođača. Ja sam sa njima zahvalan što su moju poeziju, znači ne liriks tekstove, ne moju poeziju preneli celom ex-jugoslovenskom regionu jetru i dali krila moje poezije, jer ja sam smatram da poezija i treba da se peva i da se recituje, ali pre svega da se peva i dali joj krila da etrom i koncertnim izvođenjem, što sam na kojima sam prisustvovao u Beogradu više puta, taj osjećaj je neponovljiv i ne može se platiti novcem. Tako da, pored svoje diskografije, pored svoje bibliografije, posebno sam ponosan na diskografiji i žao mi je što sam, pored Bajketa, koji je isto radi što i ja, ne u tolikoj meri kao i ja, ali radi isto to što i ja. Žao mi je što nema još pesnika koji se bavi ovime što Bajke i ja radimo u regionu svih država bivše Jugoslavije, da se takmičemo u idejama, u kreacijama, da pravimo unplugged koncerte sa nekim, unplugged CD-ove sa nekim bendovima na naše stihove, da pravimo nove ideje, da se takmičimo, da se... Nadamo se da će se javiti, evo neko bude poziv mladim nadama koji vole da pišu, da nađu načina da svoje obuku. Ja ću odmah reći, moj mail je kulturaurbanih@yahoo.com, ako imaju bendovi koji hoće da se jave, da napišu muziku i aranžman na moje stihove, ja sam uvek otvoran za nas saradnju. kulturaurbanih@yahoo.com. Hvala mnogo. Jesam unjavio? Pa, nisam unjavio, ja se odužio mogu. Sve se. Šta da radiš? Bajke tu vruće je, ja se zgoravio. Sad ćemo da vidim što je s vremenom. Bajke, ti ćeš striptiz ovde do kraja emisije. Znači, žene koje se jave u live-u dobijaju majicu na poklon i ritma nereda, evo, majica je tu. Majica je tu, skoro pa novo. Što ne sam rekao to što treba da... Sigurno. Da.
sam fair rekao da, i, da sam pomenuo i njega. Jesi, brate, ti si naš. Je li tako? Da, da. Da ne bude da sam samo ja. Ma dobro. Ma bro. Rekao sam i njega, je li tako? Rekao si, da. Dobro, ja nisam jasno. Ali nema drugih, niš one. Stvarno nema u regionu niko ko, ko radi ovo što ja radim. Da ne bude da, ne bude da samo sebe hvala. A nije tako zvučeno, dobro. Odlično, odlično. Pa sve si rekao, sve si rekao tačno, stvarno. I stvarno bih volio da se pojavi neko ko radi ovako nešto i da to ozbiljno mislim. To ja ne, ne samo sada. Pa ne može, znaš, to zahteva mnogo energije i mnogo ulaganja i mnogo svega. Znaš, ti si to izgurao na neki, brate, ludački način. Znaš, ne, ne verujem, brate, da to može tako lako da se uradi. Razumeš što hoću ti kažem? Znaš, ti kad zapneš u nečemu i kad imaš tu suludu ideju da ti to moraš da uradiš, tebe posle ništa drugo ne interesuje. A, brate, ne, i ti uložiš i sebe, i život, i sve živo da izguraš tu ideju. Ko za Slovence, što sam ti ja prijatelj, koliko sam ti pričao, 2 godine ti pričao da će da mi izađe roman. I znaš šta mi on kaže? Kaže, ja bih otero u pizdu materinu. Kao zajebavaju te, razumeš? I stvarno ljudi, koliko, više od 2 godine, da, 3 godine. Je li tako bilo? Yes. Znaš, i sad, ja ti kažem, bit će, ali tako si ti sa tim. Znaš, ja, na primjer, to ne bi mogu. Ja ne bi mogu. Dobro, imaš ti nekoliko pesama, 3-4 pesme sigurno. Tri. Ali sam ti ispoštovao i rekao. Dobro, si... ali to je iz romana i... Pa dobro, znaš, dobro. Ali napraviti CD i to sve sastaviti... Ja nisam rekao kom je radio sve knjige. A dobro, vrati... Jakša Vlaković, te korice knjiga i ilustracije i CD-a. Viš, ti kad si bio kod Dexije tamo, brate, ti si potrošio 15-20 minuta zahvaljujući se recenzentima i ovima i ovima. Znate, znaš, okej, on ti to radio, ti si više potrošio vremena na njih nego na sebe. Što ne, to dobro je zahvaljivati se ljudima. Ja sam dobio jednu kritiku od jedne žene, da ne pominjem ljude poput, eto, Davide Vatebe, Dijana, Jadranka Janković, Nečević, Branimira, Loknera, kaže, oni kad daju intervjuru, pominju tebe, rekao ne. Ali... Daj reci, stani, reci, molim te, ti mi reci, zašto ja imam potrebu da pominjem sve te ljude i da li treba da ih pominjem? To su dva pitanja. Odgovori mi na ta dva pitanja. Pa, prvo pitanje, zašto imaš potrebu da pominjem, zato što imaš psihološku potrebu da imaš dobar odnos sa ljudima i da budeš zahvalan. Želiš da pokažeš koliko ceniš to što oni što su oni radili za tebe. Prosto želiš i vjerojatno očekuješ da ti oni vrate isto merovno. Što se redko kad dešava. To se uopšte ne dešava. A drugo, da li je to dobro? Mislim, zavisi gde i kad. Znaš, recimo sad ti ako odeš u Žikinu Šarenicu, gde ja mislim samo ja još nisam bio, mislim to još. Tamo imaš 3 do 5 minuta. Ti okreneš tu se zahvaljuješ. Neću ništa reći. Ne, ali na internet portalima. Ne, ne, dobro, sve moraš prosto da vidiš koliko imaš vremena i kakva je situacija i prilika. I mislim da ne treba da se zahvaljuješ svima uvek, jer to zvuči stvarno besmisleno, jer gledaš ovaj kad dobio Oscara ovi glumci, znači, mislim, ne možemo svima se zahvali, jer u izradi jednog filma ima 30 ljudi, 50 ljudi. I onda kaže, ne znam, posebno se zahvaljujem svima, a posebno, znaš, treba prosto od situacije do situacije. Ovde je u redu, u našem programu, mislim, ovde ima vremena za takvim stvarima, ali prosto uvek samo moraš da imaš obzira gde i šta pričaš. Ako imaš 5 minuta vremena, ne možeš svima se zahvaljati. Ali sa intervjue mailom na portalima u štampi i tu, da li da ih pomenjem? Ne, ne, mene, ako pitaš da li je to normalno, to je u redu, to je vaspitano. To je fino da ti zahvališ, mislim, nije to ništa loše, niti je čudno. Samo što
ljudi to ne rade iz više razloga, prosto. Pre svega zato što često se plaše da zaborave nekog, onda sve zaborave. Bolje da ne pominju nikog, da nekog ne zaborave. Imaš tu opciju. A i nekako, kažem ti, ljudi gledaju da to urade u nekom posebnom momentu, kad dobiju nagradu. I onda kažu, dobio sam Oscara, dobio sam sad zlatnu Tapa Peru i sve već, i onda tad ispričaju. A da ti uvek treba da radiš kako ti misliš. Znaš ti šta kome da se pravdaš i da pomožeš. Ti si meni ono, kako se ono kaže... Reper. Reper, može i to da se kaže. Ti si meni, kako bih rekao, ima jedna reč. Može neko bude reper, ali ima druga reč za reper. Glas razuma, recimo. Glas razuma, da kad mi ti kažeš, onda sam miran. Zato sam ti pitao, razumeš? Razumem. U tebe verujem, tako da bitno mi je šta ti kažeš. A i dobar je bajker, reper. Pa ne, da se kaže. Ne reper, hip hoper, nego reper. Da. Šalim se, bajker. Sad ćemo da vidimo. Ej, vidio sam večernje novosti. A, ono, da, super. Ajde, to, pazi, ja to ne mešaljem, to u stvari on vidi na Facebooku, te uredi pogledaj. Mislim, hvala mu, ono. On sa Facebooka skine, jel da? E, sve ću da malo ovo, kao ovaj novinarski deo, ti već radiš onaj kao video, tako onaj, i radio si te neke stvari. Da, moje hvala o tome. Podcast. Da, to, možeš ti Mila, hoćeš na kraju da se ubaciš da kažeš isto o tome. Šta sam radio kao promoter rock'n'rolla, ali to? Kao novinari to. Kako da ne, ali kad on završi, Pa ćemo da vidimo isto kako stojimo, pazi sad 1.35. Sad ćemo mi da pričamo, pa ide neko tu sranje, pa jedna pesma. Znači on 5 minuta, pa ja 5 minuta. Nema toliko vremena, jao, kako čovjek. Nema, nažalost, ovde, ne znam da si primetio, postoji pravilo na radiju, da ovom radiju, da ide 70% muzike, 30% priče. Pričao si mi o tome. A dobro, ti daj znak prstom kada da ja počnem da pričam. Pa osjetiš, ajde reći, pitat ću te ja onda. Kao pod pitanje. Ajde onda ti. Pa vidite, opazi, imaš onaj radio player, ne? Imaš 40 minuta muzike, pa onda oni kažu nešto. Mužac. Dok. Radi Beograd 2, tu imaš, obratno tu imaš 20 minuta priče pa 5 minuta muzike, jer je to više kao kulturni rad. Jesi bio nekad novom rock radio? Ja nisam, pokušao sam da stupim u neke kontakte, ali nisam odgovorili na poruke, da su pročitali, a nisu odgovorili na poruke, znaš ono kad ti jednom znaš neku pročitam poruku, a ne odgovori ti, u smislu, vidi, druže, nije to još dovoljno dobro za nas, ili, znaš, trebaš još više da se potrudiš, napraviš još veći uspeh. Znaš, nekako, kad ti, znaš, neko nešto... Oni su jako neprijatni, prosto, Ljuljana i Coka i te, ta ekipa, nisu mi odgovorili... Nisu prijatni za saradnju. Nebitno, znaš, mislim, nije mi što se neki... Ti znaš nekoga se okladio? Znaš, da radi. Meni je, ja slušam u 94. 5. 200. dvojku i meni je životni uspjeh bio kada sam prvi put bio ovdje. Jer sam ja pre toga 20 godina samo to slušao. I ja isto, kad sam za sebe slušao sam 200. dvojku. Veliki pozdrav za 200. dvojku, za gosti i voditelje od večite treće taksi smene. Družit ćemo se ovoga leta. Kostić, Đurica iz Vršca, eto, veliki pozdrav vama. Srećko Stanković je poslao jedan stiker na kojem piše cool, tako da pretpostavljamo šta ste hteli da kažete. Hvala na porukama. Vreme da pitamo naše goste nešto što je praksa u svetu, a dešava se i kod nas, a to je da ljudi koji se bave rock književnošću, koji su deo tog miljeja, u jednom trenutku postanu i neki promoteri rock scene kod nas u svetu,
postanu ono što bismo mogli nazvati rock novinarima, da ću ovo pitati Ivana Bajovića, kako su tvoje iskustva na polju rock novinarstva? Pa, rock novinarstvom početo se bavim negde krajem 2015. godine i uglavnom radim intervjue sa rock muzičarima, kako kod nas, tako i u regionu. I ono što je mene najviše zanimalo, to je da se razbije mit o pijatima, pošto smo imali vezano seks, drogi, rock'n'roll, i razgovarajući sa svim bitnim muzičarima, svi su mi rekli kao da je, eto, prosto nećeš dobiti inspiraciju tako što ćeš koristiti neku supstancu, popiti ili šta ti ja znam, moraš da vežbaš, moraš da se posvetiš da bi došao do nekog nivoa da budeš profesionalac. I eto, kažemo, razbili smo taj mit, ja prosto eto želim da održavam taj rock'n'roll u životu i da šerujem dalje informacije kroz te intervjue. Pisao sam za dosta nekih sajtova, zatim sam se odlučio da napravim neki svoj podcast koji da sad ima nekih desetak epizoda. I trudim se koliko mogu i koliko mi vreme dozvoljava da se bavim tim i da tragam za odgovorom šta je to rock'n'roll i šta je inspiracija. Hvala, Milane, vi ste imali iskustva kao rock novinar. Da, od 94. godine ceo svoj život sam posvetio rock'n'rollu i pisanju CD recenzija. Evo, ovo je bio jedan blok koji vas je predstavio, dakle, kao kompletne ličnosti, dakle, kao ljudi koji žive rock'n'roll, pišu o tome, kritikuju, barem vi Milane, i na kraju, eto, saznali smo da ste promoteri pomagač, ako tako mogu da kažem, rock kulture. Svim srcem i dušom. Hvala i drago mi je što ćemo u ostatku programa imati vremena za još neka vaša dela. I žene, kratko i jasno. Bio dobro. Jel se nisi pokajao što si nas pozvao? Ako ne dobio otkaz, onda je sve u redu. 20 propuštenih poziva ovih. Da. I poruke koje počinju da vam j. I koje su ti ona dva idiota? Ne, veruj mi, uvijek. Može jedna žešća pesma sada? Pa, znaš, šta ne sme da bude, ne sme. Ne, nema. Generalno, ja volim sa živim ljudima uvijek da radim. Evo ti. Nekako mi je... Urlik. Ima je i na sledećoj strani. Hvala. Pošto je Milan B. Popović i rock'n'roll novinar, evo jedna pesma u tom rock'n'roll fazonu. Dobro. Tako najavi. I pročitaj pesmu. Dobro. Pazi, evo ovako ćemo sad, znači sad ide ovaj neki impresum koji treba da ide, pa još jedna. Onda ćemo u sledećem bloku, ovo jedna pesma tvoja nek ide. A možemo za kraj ove tvoje preporuke koje imaš, koje si spremio. Sad vidjet ćemo još koliko će to biti segmenta tačno, ovaj pa čisto da imate neki... Mišone, kad pročitaš pesmu, ja ću reći da je tu pesmu otpevala grupa Abonos, metal gotik grupa Abonos iz Beograda, a gitarista i kompozitor te grupe Abonos iz Beograda Jakša Vlaković je crtao ilustracije i korice svih mojih knjiga pesama i svih mojih CD-ova. Ali više vremena potrošiš na to sad što si ispričao nego na celu pesmu koju će da se pročita. On će pročitati. Da, ali... Dovoljno da pročita. Ma ne, okej. Ja ću reći, to je moja pesma Urli. Ne, treba da... Nalazi se u knjizi toj. Treba da pročita, nego vremenski ti dok objasniš ko je sve sad tu šta uradio... Ma samo on, njegovo ime. Čuo sam se sa onim Dexim i to, znaš. E, kad ćeš ti? Pa rekao mi je za jedno tri nedelje, znaš. Tri nedelje, da. Treba da mu napišem nešto, ali... Dobar mu je podcast i... A danas je postavio neku Tena iz Pičke materine. Bio on i Vox Populi i lik neki. Kako? Bio je pre toga neki lik iz Vox Populi. On je punk neki band.
Ne. Dvajest do dva je. Dvajest, po drugo vreme pošlo, šta? A lepo sam pričao. Još ovo da kaže Mića, jedna rečenica. Majde, bro, piče celo večer. Zebam te. Hvala ti za ovo. Ma, nema problema, to mogu da ti nabavim uvek kad ti treba. Dobro, kad mi treba. Samo kaže. Nije preko, brate. A ono što si mi rekao da sa mnom možeš da razgovaraš jednom mesečno i vi te ne vidiš. To si se naljutio. A ne mogu, brate, pazi, znači ono jutro smo pričali od 4 ujutru do pola 7. Ja se mentalno se iscrpim, razumeš? Mentalno, znam, izvinuo si se, šalim. Znaš, izvučeš okay. Iz mene i onda ja, a ja, znaš, ne imam ja te koncentracije da budem koncentrisan ceo dan. Dobro, tebi je i teško ovako znaš. Ovih dana. I tamo još na poslu se borim sa raznim kondolama. I još ti je pao telefon i sve. Znaš, ono... Ne vidim taj telefon. Pa... Trenutno smo live, je. Trenutno smo live? Da, na Facebooku je. Pa idi u kurac, jebote. A ne, vidiš kako mi se polupo je. Pa kako možeš da ovaj naš razgovor ide live? Majde. Olga Kepče je tekla. I uglavnom, to ti to. Pa kako možeš ovaj naš privatni razgovor da držiš na live-u? Ma nije, bre. Ne znaš šta. Okay. Daj da vidim kako ti je pukano. Vidjet ću posto. I ovo, sve ove slike traži od Mildraga da postavi na Facebook. To nemoj da zaboraviš. I posle on tamo, na ovoj grupi našoj, pa... E onda ti to okači. A okači ti, brate. Da, ne znam, bre, ja sa ovim da okačim, jebote. Dobro, bre, evo Mildrag će da okači. Što ja, ali što ja, brate, sve slike koje ja i ti imam, ja sam ih okačio. Evo, okači ti jednu sliku. Pa ne znam, u pičku materinu, ne znam. Ne znam da tagujem, ne znam. Ono ti kad ti plavo, ja ono, za, kad, znaš ono plavo, ono Milan B. Popović. Da. Ja to ne znam da uradim. Ti stavi sliku, ja ću da se tagujem. Dobro, bre, rešit ćemo. Sve ti rešim, a mi da se sikiraš. Ja tebi dam benzin, ti nećeš da me taguješ. Tago... Vraćaj benzin. Taguješ. Inače više nema benzin. Tagujem. Tagujem. Sve slike. Sada već sam ja. Ako budu dva bloka do kraja, da ti vidi da li kad ti... Kad prođe ovo da li jedan dve, ali biće dva. Sad ćemo ovu pesmu, a u onom zadnjem bloku ćemo te preporuke koje si spremio i sve što vi želite da... Pazi, ja sam spremio i filmove i knjige. Sve, znači može ono kako hoćeš, ono? Ali, da. Znači sad ćemo ova pesma... Urlik. Stvari, ne, prvo ćemo da kažemo nešto o pesmi, sad ćemo da... Ti ćeš reći, da. Efektni, da ti ćeš da kažeš nešto, da već kažem... To uvedem ti reci to i onda ću ja da iščitam i onda idemo na muziku i nakon toga ćemo te preporuke i poruke ljudima. Šta mi ako želite nešto kažete ili nešto samo opušteno i vidite kako vreme leti, znači... Pa dobri smo šta. Ne, pazi, na radiju 2 sata provete za čas. Ne. Zato što nam je lepo. Pa da li si, to kažeš nekom 2 sata, a pazi, ja posle ostajem do 6 ujutru. Stvarno? Da, pa ja mislim da moram da dežuram ovde. Jeste povećali platu? Ja sam i zaposlen. Ja sam i dalje honorarni saradnik dobrog srca. Jel, care. E, brate. Jel i dalje 30. Mi odreže. Hvala. Pusti li ja ta pitanja. Da. Mamo si. 1.47.
Ajde mi da čujemo još jednu pesmu našeg dragog Milana Lebopopovića, ali pre nego što ja budem pročitao, evo on će da kaže nešto što je zanimljivo, a tiče se pesme Urlik iz njegove najnovije knjige Bolje od svog života. Pa, zanimljivost vezano za pesmu Urlik je to što je muziku i aranžman pisao Jakša Vlahović iz beogradske gotik metro grupe Abonos, a Jakša Vlahović je akademski slikar i grafičar koji je nacrtao sve moje korice, ilustracije mojih knjiga od početka do kraja, kao i CD-ova Hronično neumorni, Vreme brutalni dobronamernika, osim knjige Na kori integralnog hleba i olovci koju je nacrtala Nina Simić. Sa Jakšom Vlahovićem imam višegodišnju saradnju, dobru, plodonosnu i mislim da tim koji pobeđuje ne treba menjati. A sada predlažem da Miodrag Jastošić, voditelj, pročita tu rokersku pesmu, da dokažemo da rok kritičar i pesnik Milan B. Popović piše rokerske pesme, jake i snažne. Urlik. Urlam i vrištim u sebi, potapam kapaka dah, tonem potpuno gonjen, odlazim i dolazim, sve srebro daljina prstima prizivam. Vrištim i kidam se dok klecam, sabijam, razamlavam gnev, on postaje jači od mene, gnev se u meni bori, ljuti i urla i on. Tonem dok pogledom ispraćam senku tvog obrisa, gušim se u sopstvenom košmarnom snu koji me budi iz tebe, iz sebe, semena ovoga onoga prokletog smjernog i ne. Ja ćutim dok bih te kidao, suzdržavam posljednji muk, na kraju se samo nasmejem. Moje vene nevenu dok na čelu bubre, lobanja postaje pretesan roj, ruka mi drhti kao sito što bi te samlelo svog. Ja neću više da čekam, ja ću ti zadati udarac posljednji, nije me briga, nije me briga, ne, ne zavaravaj sebe, još uvek su posljednji dan. Hvala. Dobro. Je bio dobar uvod. Kako ti odgovara sad, posle jedne ili posle dve? Dobro. Ništa, posle ove pesme ćemo, znači, da to te preporuke i poruka za slušalce. Dobro, bit ću brz, pošto imam dosta. I... A ono, lagano, znači, ono, što misliš da je onako najbitnije to? Mislim, ali okej, ne brinem nikog ovdje vreme baš toliko, odnosno samo da neko... A da, to je minut dva, znači. Evo, sve se ovdje, pazi, odvija. Je li ovo moje drugo gostovanje kod tebe u emisiji, ili treće? Pa, bio si ti, sad ne mogu sretim. Ovdje sam sjedeo jednom, to znam 100%. Meni ovo je drugi put. Valio ovu stolicu. Znači, zvao mi i rekao mi, ja, brate, sedim do prozora. Znao je za ovdje mi je, ovdje sam skoncentracani, znaš, do prozora. Bio si ti u nekoj emisiji, ali ne mogu sretim iskreno kad je to bilo. A meni je bio hit, jednom Milan je gostao u nekoj emisiji, posle je bio, ja sam bio već završio, ja tu stojim i sad tu su još neki ljudi, ljudi ostali s Nikola Vranjković tu sedi. A da, sad da. Milan ulazi i vidi ko je sve tu i onako se promeni facu i šta je rekao, poštovanje, pozdrav svima, pa i Nikoli Vranjkoviću koji jedini nije hteo da otpeva moju pesmu. Ne, evo ga čovek koji jedini nije hteo da otpeva moju pesmu, i to naglas sam rekao. Da, tu. A ja ne mogu sjetiti šta je on rekao, kako je reagovao. Tražio je, rekao je daj mi autogram, ja mu potpišem knjigu i dam mu knjigu. Aha, ti njemu. Zato što ga se svi plaše i si ga, niko ne smije da mu priđe. A ja sam ga bez respekta ikakvog mu prišao.
Ne bih rekao se plaša, nego on ima te neki namćarasti, onako imidž prosto. Ja verujem da je on takav uvek. I to su ti neki ljudi, mada verujem mi, što više starim, sve više verujem da ljudi sa nekim iz predostrožnosti naprave sebi, jer pazi, kada ti sebi napraviš te imidž, onda ti možda se sjebam, smoren, već to niko ti to ne zameri. A kad ti imaš ovako imidž da si raspoložen i kulturan i vaspitan, dovoljno jednom da dođeš nervozan i nešto, svi ono, a evo ga, jeste, znaš. To si bravo. Tako da, to, onda ja da sam, te gaze, onda ja te gaze. Ja sad da sam pametan, ja samo bi bio namršten ovako. Šali se, ne znam. Nemoš takav si ili nisam. Ali jeste, to si pravo, znaš. On onako mastan, prljav, duga kosa, užas. Užasan je, grozan je. Gadi mi se mi odrije. Još ulaju. Jes. Yes. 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 A boli me uvo, baš me briga. Upali ovo, upali ovo, da to ponovim. Upali ovo, ajde. Što? Nisam normalan, imam ja papir. Upali, upali. Hoću da kažem za ovog Brankovića. Čekaj bre da pročitam, čoveče. Spremao sam se, tri dana sam kopao po knjižari da nađem. Hoću da kažem da me odbio, a nije ni pročitao. Ja me privatizujemo. Grupa policije poslala poruke u boci, vi ste slali poruku sa Twittera i Vibera, a vreme je da naši sagovornici, odnosno da moji sagovornici i gosti ovog već sada, mogu da kažem ponedeljka, pošalju neku preporuku pa onda poruku. Hajde da krenemo tim redom. Evo Ivan Bajović, budući da se i sam bavi knjigama na neki način, pronašao je neke naslove za sve vas koji ste ljubitelji rock književnosti i filma, a koje nisu vezane za njega, nego koje on voli kao čitalac, odnosno gledalac. Evo recimo od domaćih pisaca, a vezano za rock'n'roll kulturu, izdvojio bih romane Priručnik za noćnog buntovnika, Beograd bez sna, to je pisao pevač grupe Đure i Mornari. Recimo onda autor Ivan Glišić, i on dosta piše nekih punk knjiga. Recimo Marko Vidojković, svi njegovi romani su meni totalni punk. Trace Ponting, zatim dodao bih tu knjigu Bog i rock'n'roll monaha Arsenija Jovanovića, to je vrlo ovako zanimljiva kritika rock'n'rolla, ali sa puno ljubavi. Zatim tu je Hipi Coelho, pa recimo od muzičara koji su pisali romane, tu bih dodao Coena koji je napisao Divlji gubitnici, koja je fantastična jedna preporuka, zatim Nick Cave-a Smrt Zeke Moroa i roman i Magarica ugleda Anđela. Naravno, tu je Bob Dylan, a meni omiljena biografija u formi romana, to su Žive rane pevača Peppersa. A što se tiče filmova, pa recimo od domaćih filmova, naravno, tu je film Kako je propao rock'n'roll, zatim hrvatski film Pjevajte nešto ljubavno, gde se pojavio i Mile Kekin, fantastičan film. Dečko koji obećava, Crni bombarder. Od stranih filmova, da kažemo, tu su film o Dorsima, Sid & Nancy o Pistolsima, Rock Broad, zatim crtani film Rock Dog, ako je fantastičan je crtani za decu, a za ove malo odrasle, tu je Paranoja u Las Vegasu, film Kosa,
Elvisovi filmovi kao što je Viva Las Vegas, zatim film posvećen Ramonsima, Rock'n'Roll High School, Pink Floyd, The Wall, naravno meni jedan od omiljenih filmova, Blues Brothers, zatim Vejnov svet, Billy Ted, Rock škola, Trzalica sudbine, Trainspotting i otprilike to su neki filmovi koje ja vrlo rado gledam i koje je moja preporuka za naše slušalce večeras. Ivane, hvala mnogo na ovim preporukama. Ukoliko neko nije stigao da zapiše, Ivan je prisutan na društvenim mrežama i veoma je komunikativan, kao što ste čuli ove noći. Hvala mnogo. Ja ti zaista želim sa novim romanom i sa prevodom starog svu sreću i da eto doživi slavu ljudi koje se do sada pominjao i o kojima si pričao. Hvala lepo. A što se tiče Milana Popovića, njega ste čuli takođe u ovoj emisiji. Hvala mnogo na dolasku. Da li možda imaš poruku za ljude koji vole rock'n'roll i koji se nikad neće pomiriti sa naslovom filma da je rock'n'roll propao? Imam poruku posebno umetnicima svih pela i grana, da posebno u Srbiji u ovakvom stanju COVID-a i svega, da ne odustaju ukoliko osete da imaju u sebi istinsku božansku umetnost, da ne odustaju, da budu uporni, da rade na sebi, da budu uporni, tvrdoglavi, da se razvijaju, da se usavršavaju, da veruju u sebe, da ne odustaju. Biće bolje da veruju, da veruju, da veruju, da veruju. Verujte, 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 a ja kažem mojim gostima hvala vam, hvala, hvala na dolasku. 10-2 je tu da bude deo tog jednog backstage-a rock'n'rolla, jedna fina atmosfera, jedna tiha patina koja se možda ne vidi uvek, ali se svakako čuje, a još je lepše kada se sa njenih talasa čuju ljudi kao što je Milan Popović i Ivan Bajović. Ljudi, eto i to proći. Hvala Mišo. Hvala, brate. Nadam se da nećeš dobiješ otkaz. Zbog ovih gostiju. Svi smo se first time in the morning. Baš.